Puno sreće. Pošto ovaj dečko trenira MMA, kako je tvoje rade mišljenje o MMA? Zar nisi nikada imao želju da se oprobaš u MMA-u? Pa znači, ako ja sam stvarno bio strastveno zaljubljen u rvanje i bio sam ispunjen tim sportom i stvarno sam želeo što više da dosegnem u tom sportu. MMA je nešto što jako, jako poštujem, pratim, fan sam MMA-a i trenirao sam ga naravno amaterski, što se kaže, za sebe i jednostavno mi je bila neka dopuna treningu. Nisam se oprobao u MMA i nisam otišao tim pravcem, dosta ljudi su me to pitali, opet kažem, zato što sam zaista posvetio karijeru rvanju, zaista sam bio predan tome, sve što sam radio i o čemu sam razmišljao ceo dan je bilo zapravo to rvanje. I tako su godine prolazile, a sad da bih, ne znam, sa 30 i ne znam, 3-4 godine išao u MMA i to, nisam, ne mislim da je to niti pametno, niti dobro, ljudi kreću sada sa MMA sa 17, 18, 20 godine i to su prave godine. Ja kažem, ja sam se odlučio za rvanje i svoj život sam posvetio rvanju i iz tog razloga, eto, sa strane mogu da kažem samo kao jedan fan MMA-a i neko ko je trenirao, da kažem, amaterski, da je to izuzetan sport i jako poštujem i cenim sve ljude koji su u MMA, mislim da je to stvarno jedna prava viteška borba i kapa dole za te momke.